15:09 ujutro. Krećemo polako ka aerodromu. U gradu je neka gužvica, pa malo i kasnimo. Idemo prvo da Sergej izvedi pasoš koji je izgubio, da pokupi novi pasoš koji je, nadamo se, stigao od juče do danas. I onda, nadam se, posle toga stižemo uspešno na aerodrom i krećemo na Bali. Ovo stvarno nije realno uopšte. Jej. Ponosni vlasnik novog pasoša. Izvinite, molim vas, taksista, aerodrom. Ti stojiš i spavaš. Dobro. Trenutno se nalazimo u Dohi, u Kataru, na aerodromu. Sergej spava u lounge-u. Ja, eto, bazam da vidim šta ima po aerodromu. Uspeli smo da potrošimo nenormalnu količinu novca na hranu, jer smo poprilično odgovorni. Ali kao, duty free shop je ogroman i iskreno, mnogo ima dobrih stvari, suzdržavam se i dalje. Harperi. Dobro jutro. Ovo iz dva sjema. Šta? Čuži vas. Izvamo poprilično grozno. Ti zašti, jedno da je. Jebri se. Još 4 sata do leta i onda 9 sati i onda stižemo. Can't wait. Jel se raduješ što ću sada 9 i po sati da ti pričam o svom životu? Da, i onda u kapelu da većete slušati ništa. Ej, dobio sam ovo. Znate kad ste bili mali pa ste gledali ovo kad ostavljaju. Evo, staviše ga i meni. Staklo u koje ću se zalupiti 100%, pijena ili trezna, svejedno je. Ovaj krevet izgleda kao četvrtina bureka i to mi se baš sviđa. Mali budo i otvoreno kupatilo, vrh. Poslednji paradajz. Uziš brodu. Znači, putuješ 4,5 sata avionom od Balija i dalje Indonezije. I dalje Indonezije. Na drugu stranu tamo gde su... Sada ta ba, dve dovoljne. I sad tu sletiš avionom, jedno odatno, dolazi brod drveni koji se rađe na Kalimantanu. Drveni brod ovako deluje kao... Ovo mi je kisa. Ovo što veka mi je. Lepo bi, ja. Ono je na srtenu. Sergej Gomer.
Dobro jutro. Onako smo se baš ozbiljno uspavali. Ja sam ustala jutro su 7, nije mi bilo nešto baš najbolje. I bukvalno sam se vratila u krevet, Sergej je lepo u 7. Tako da... Ja kad hoću da budem bloger, ali onda zaboravim da sam bloger i onda krenem da jedem pizzu. Debil. Koliko spora želiš? Sergija, ne znam da sam ja tebi rekla, sam ja odlučila da snimim vlog. Da budem influencer. A, budi. Budi, dobro. Kao ikako mogu ti pomognem da se im ne influenciraš ljude, ja ću založiti svoj obraz, svoje ime, svoju ugled i karijeru, svoju političku partiju, oca, majku, imam jednog brata koji ne vredi ništa pošto su ga sad tužili da je palio i cepao srpsku zastavu, znači ajde, njega nakurac. Imam 200 evra u džepu, a imam nešto pari na kartici. Evo dvije kartice, hello, jedna ne radi, a druga nije u redu. Znači, tu sam, šta god treba tu sam. Ovo je dakle Bali, mjesto gdje žive, dakle kao što znamo, Balije. Elem, Balije su uglavnom slimanske verispovesti, ovdje vidimo jednu Domingo Čaplju balijske, dakle providencije, koja, selam aleikum, ništa ono odi. Ovo je umro od smeka, što rekao? Selam aleikum. Otkino se pre. Dobro. Pavana, to je rodno mjesto Pavijana, jeli? Ajde mi, ti si influencer, ja se samo pomožem. Ne, ja sam sad tebe pustila da ti vodiš kroz ovaj resort, ali... Eno ga, pre svega, kada uđete, ovdje vidite... Čup koji pršće vodu. Aha, to jedan nije bila od, prva asocijacija. 13 čupova u svetu poznatih koji pršće vodu. A jedan od njih se nalazi ovdje, drugi se nalazi van Korvatu. Treći ispred Taj Mahala, četiri su izgubljene u smaragdnim ovim pustinjama u Pandžabiju. I ovo ovdje što se ispred nas nalazi su dve sekretarice. Ono što je vrlo poznato, na Baliju postoje dva Sergija. Ovo jedno što gledate je Sergij, a ovo drugo što gledate tamo je također Sergij. Jebi ga. Dobar dan svi influenceri, blogeri, šeđeri. Ovo je... Vi, levom se vozi! Ovo je engleska kolonija, levom se vozi! O, moj Bože! Morske hrane. Bože. Je. Ko Bali ostrvo, tako je. Ja žiš ti u polarnoj karti ništa. Da, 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 da. Koliko je veliko? Idemo, ostrvo? Idemo. 100 km imaš u preč, 105 km u prečniku, 5,5 miliona stanovnika. Ma da ti mene za jedno. Da, od toga je
jedna trećina ti je nenaseljiva. Znači na dve trećine samo živi. Ja ne mogu da verujem. Koliko je lijepo. Ko mi stavi jegulju u bulju? Ja. Ko je stavi jegulju? To je moja. To je moja jegulja. To je moja jegulja. Korokelera. Dom za veša. Ajde, ajde se. I erdele zim. Kukuruz košta 25.000 dinara. Evra. Rupija. Da li ste vi Sergej Trifunović? Ja li pregovno. Fun fact about Bali. Hard. Naime, ostatak Bali je od čega 100 km u prečniku. Svoji 5 miliona koliko šećera? Kašičice i pol. Mojte pipo. Za tebe ko da stoji vreme i živiš uvek mlad, mlad, ha, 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 Beograde. Ajmo. Beograde, pod ljubitoj nasmejane ulice. Beograde, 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 Beograde,
sa nama i u nama živiš ti. Sad idu one veliki grabatma. Sa nama da u nama živiš ti. Paradajz. E? Sve sidi vore. Samo se uprešli. Dobar dan, nalazimo se na 1200 metara nadmorske visine. Ostalo mi još 500 metara nadmorske visine do gore, do vrha. Batura. Batura. Moje ime je Sergij Trifunović, ja sam poznati seksista, mizoginista, narkoman. Zaboravimo i fašista, možemo da odemo fašista. Ovim bekstvom iz Srbije dospeo na vrh jednog vulkana. Momente kada sam rekao kurvi da je kurva, ja sam evo već na vulkanu. A zna se zašto vulkanu? Zato što đavo pripada u samom paklu. Jest, a kurva pripada u whorehouse, a ne na televizor. Dakle, vulkan sam po sebi on ume da bljuje vatru. Ovaj naš je bljuvao 2000. godine. Mi se nadamo da neće se izbljuje večeras. Ali Marija Škokljev hoće, pošto je sinoć popila... Jutros. Jutros. To, lutko, idemo. Lubenica sa džinom unutra. Jeste. I litar vatke, to onako uspije. I jednu pinja koladicu. Otkada ugasija. Jedi si moja pinja kolada, ja sam tvoja pinja kolada, i da nije svog ovog smrada. E, zapanjujuće, ali ovde mnogo lepo miriše. Divanje vazduh. Da. Jer mi smo očekivali, polnili su nam maske za operisanje jetere naživo, međutim, moramo reći da ovo sve jako. Kođe da naglasim, ja konzumiram i mnogo soli, tako da. E, da, ona voli, to voli da ga soli, lep te jebo, to život. Ona stavlja soju u kafir, vrlo. Najlepša hvala, moramo se ovdje imao. Javit ćemo se mi sigurno. Pozdrav. Ovo će bude na YouTube, pa vi možete vraćati. Paš, preskrolajte na onaj najbolji moment. Mislim, gluposti da je bila najbolji moment. Upravo tako. Pozdravljam sve sa vrha vulkana, kako se zove vulkana? Batur. Delimo jedno kuvano jaje i uživamo u ovom prelepom pogledu. Ovo je post-inauguraciona vožnja novoimenovanog predsednika pokrajine Bali. Sergij Trifunović, pokret slobode građana. Dakle, trenutno osnovano povereništvo u Bali, Indonezija. Ja sam dugo pokušavao da... O, domori, ajmo zinu armi. Dakle, ja sam dugo pokušavao da postavim predsednik Srbije. Kad sam vidio to, ne ide baš tako, pošto ova čaplovo govedo neće pustiti iz potelju. Ja sam rešio da prestanem da postanem predsednik Balija. I evo kako to izgleda. Ajmo, Sergi! Molim lepo! Goreću Baliju prosperitet, privredu, natalitet, poljoprivrede ditet, kulturitet. Svi ćete imati zdrave zube, sadit ćete čili i pit ćete pirinač čokoladu. Pirinač! Pirinač! I'm made a stop, but I'm set to stay on my way.
I'll be back on many more days. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingstown town. Down the way where the nights are gale and the sun shines daily on a mountain top. I took a trip on my sailing ship and I reached for Jamaica. I made a Ćao svima, ako ste došli do ovog dijela videa, verovatno mi se dopao, tako da hvala vam, ili ste moja mama, ća mama. Došla sam do onog dela gde sam shvatila u montaži da nijem šta da ubacim kao odjevu, pa sam odlučila ovo da dostanim jer šta me košta. Ako vas interesuje još nešto o ovom putovanju, možete da mi pišete na Instagram koji ću ostaviti dole u opisu i možete direktno pišete Bali Challenge-u preko koga smo išli, sa kojim smo imali jako divno iskustvo. Nadam se da vam se dopalo kako sam editovala ovaj vlog, nadam se da vam se dopao ovaj content. Lajkujte, subscribeujte, što god da se radi na YouTube-u, ovo je sad kao ona odjevna špica i kao... Znači, ovo je životinja, dakle, koja se zove luvak. Liči malo na mačku, malo liči na pacova, malo liči na vuka, malo liči na lisicu. Onako čudno. Ima na rakunčeta. Ima na rakuna budući. Ima je način. I to je životinja koja sere. Dobro, svi mi seremo, ali šta je specifično? Od njenog govneta se pravi kafa. To je najskuplja kafa na svetu. Evo, ćemo da ga pitamo da imamo da može da... Dobar dan, mi smo prijatelji. Jel možda da mi serete dva espresa? Ciao. Yes. Bali Indonezija. Bali amnezija. Yay. Bali.